Ovo je iza vesti, moje ime je Danica Vučenić. Da li je model Pribejevog izveštaja koji se pominje u rezoluciji Evropskog parlamenta o postizbornoj krizi u Srbiji primenljiv i na našu zemlju? Inače, analize eksperata u Severnoj Makedoniji i u Bosni i Hercegovini koje je predvodio Reinhard Pribe 2015. godine i kasnije u Bosni nekoliko godina kasnije, dovele su do sporazuma 4 vodeće makedonske partije, do fer i poštenih izbora i do prelazne vlade. O svemu ovome ovog jutra razgovaram sa Reinhardom Pribeom, koji je danas nezavisni ekspert, koji je predvodio dve misije koje su dovele do promjena u susednim republikama, u susednim državama. Dobro jutro, gospodine Pribe. Mr. Pribe. Da li se čujemo? Good morning. Dobro jutro. Vidim da se nameštate, pa nisam sigurna da li me dobro čujete. Ali hajde da počnemo od nekog konteksta. Pretpostavljam da zainteresovano pratite dešavanja u Evropskom parlamentu. Vi ste bili konačno i vrlo visoki funkcioner Evropske komisije pre dosta godina. Bavili ste se i proširenjem, bavili ste se i drugim temama i oblastima. Da pratite ovo što se dešava u Evropskom parlamentu u kontekstu postizborne krize u Srbiji. Da li mislite da je ova rezolucija koja ima izuzetno oštar ton završetak indolentnog odnosa Evropske unije prema dešavanjima u Srbiji, pre svega mislim na unutrašnje dešavanje u Srbiji? Naravno, video sam rezoluciju Evropskog parlamenta, kao što kažete, dosta oštra rezolucija i dodao bih veoma zabrinjavajuća, jer se tu kritikuje na jedan detaljan i otvoren način vođenje izbora u Srbiji, kako parlamentarnih, tako i lokalnih prošlog decembra. To je dosta neuobičajeno. Ja više nemam zvaničnog posla u Evropskoj uniji, tako da ne mogu da vam pružim odgovor kakve su druge reakcije, kakve će biti druge reakcije evropskih institucija. Međutim, uveren sam, i to ne samo zbog rezolucije Evropskog parlamenta, već zbog jasnih i očiglednih problema kojih je bilo prilikom izbora prošlog decembra, bit će sigurno reakcija evropskih institucija. Kada kažete da će biti reakcija evropskih institucija, na šta asocirate tačno? Dozvolite mi pre svega da istaknem još jednom da ovim putem ne govorim kao zvaničan predstavnik Evropske unije. Ja sam nezavisni ekspert, odavno sam se povukao iz aktivne službe u Evropskoj komisiji. Međutim, nije prvi put da u procesu približavanja zemalja Zapadnog Balkana evropskim integracijama, da Evropska unija, a posebno Evropska komisija, upućuje kritike na račun vođenja izbora i postupka i procedure izbora. To je na neki način deo zadatka Evropske unije, a posebno komisije, da proverava napredak konkretnih zemalja na putu evropskih integracija, imajući u vidu da je jedna od osnovnih vrednosti Evropske unije, kao što to piše u ugovorima u Evropskoj uniji, je funkcionalna demokratija i, naravno, pravilno vođenje izbora. To je osnova jedne funkcionalne demokratije. E sad, ako vas pitam kao eksperta koji se bavi godinama unazad vladavinom prava, vi se bavite također i posljedicama i uzrocima zarobljavanja države, imate veliko iskustvo ovdje na Zapadnom Balkanu, da li ta unutrašnja kriza koja se dogodila danas u Srbiji, ta postizborna kriza je u suštini, da li možete da kažete, jedan logičan sled događaja, jednog zapuštanja
vladavine prava, demokratije, urušavanja institucija koje su na kraju dovele suštinski do krađe na izborima? Sa moje tačke gledišta, u ovom trenutku ono što je izuzetno važno je da se vrlo konkretno proceni ono što je funkcionisalo i ono što nije na izborima u decembru. Tumačenje toga i stavljanja toga u neki širi kontekst, što se često danas naziva zarobljavanje države i tako dalje, to je moguće, ali ono što je najbitnije danas je da se vrlo konkretno oceni situacija, a prvi korak u tome su preliminarni zaključci ODIR-a, to je OEBS-ova institucija, koja je najstručnija za izborna pitanja. Svi čekaju na njihov konačni izveštaj i na toj osnovi treba raditi, po time mislim na srpske vlasti, u dva pravca. Prvi pravac je da se proceni i da se preduzmu odgovarajuće mere u vezi sa onim što nije funkcionisalo dobro na proteklim izborima i još važnije da eventualne nepravilnosti koje su se dogodile na decembarskim izborima, da se na budućim izborima ne ponove. I sad, vaš izveštaj vašeg tima, pre svega u Severnoj Makedoniji, gde je situacija prilično iz 2015. slična ovoj danas u Srbiji, je postao referentna tačka u celoj Evropi. Kakav je vaš lični osjećaj u odnosu na tu činjenicu? Ja znam da vi ne volite da kažete, kada se kaže Pribeov izveštaj, ali ne možete ni da se izborite sa tim da to ne izgovaramo, jer je Pribeov izveštaj postao naziv koji je na neki način postao deo političke teorije. Dakle, kakav je vaš lični osjećaj u odnosu na to što ste radili danas? Dozvolite mi pre svega da nešto pojasnim. Bilo je tri izveštaja. Te izveštaje napravila jedna grupa visokih pravnih eksperata. Ja sam bio predsednik te grupe 2015. O situaciji u vezi sa pravnom državom i vladavinom pravom u Severnoj Makedoniji, još jedan izveštaj 2019. u kome je na sličan način procenjena situacija vladavine prave u Bosni i Hercegovini. Svi ti izveštaji, kako je vreme pokazalo, odnosno prošlo je određeno vreme, ali sam siguran da određene konstatacije iz tih izveštaja su se pokazale tačnim ne samo u te dve zemlje, već i u izvesnoj meri te konstatacije se mogu primeniti i na druge zemlje u Zapadnom Balkanu kao nekakve poruke ili indikacije o tome na kojim pitanjima je potreban dalji rad da se popravi situacija sa vladavinom prava u svim zemljama regiona. E sad, u međuvremenu, evropske institucije, a posebno Evropska komisija, su puno radile na vladavini prava u vezi sa postupkom pristupanja zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Postoji mehanizam vladavine prave u Evropskoj uniji, tako da je situacija danas u nekoj meri različita. Međutim, naravno, i dalje je moguće izvući određene pouke iz tih izveštaja. Ipak moram da naglasim da nijedan od ta tri izveštaja gde smo mi istraživali i analizirali vođenje izbora. Fokusirali smo se na funkcionisanje pravosuđa, na vladavinu prava u vezi sa organima bezbednosti. Međutim, ti izveštaji nisu se bavili i nije trebalo da se bave problemima vezanim za pravilnu organizaciju izbora.
Na neki način problem koji se desio u Srbiji i razgovori koji se na tu temu vode u Srbiji tiču se jednog pitanja koje nije obuhvaćeno na taj način tim izveštajima ili uopšte nije bio obuhvaćen tim trima izveštajima o Severnoj Makedoniji i Bosni i Hercegovini. Međutim, svejedno, jasno je da postoji bliska veza između funkcionisanja demokratije i realizacije vladavine prava. Postoji jedna veza. Ako nešto pođe naopako sa izborima, trebalo bi da postoji mehanizam da se ti problemi rešavaju, uključujući ako je to potrebno da se izbori sami podvrgnu pravnoj analizi, pravosudnoj analizi. Da li biste prihvatili, gospodine Pribe, eventualni novi poziv da budete, verovatno ovo ne čujete prvi put, da budete šef ekspertskog tima koji bi došao ovde kod nas da analizira dešavanja u tokom izbora, pre izbora i nakon izbora u Srbiji? Očekivao sam to pitanje, ali moram da budem veoma iskren. Ovakav intervju nije mesto da se govori o tome ono što ja radim i čime se bavim i na čemu radim. I nije na meni da razmišljam o nekakvoj nezavisnoj proceni ili oceni izbora. Međutim, želim u ovom kontekstu da istaknem, već sam to rekao, da postoje kvalifikovane institucije za nadzor izbora za vreme, pre i posle izbora, a posebno ODIR je dakle institucija, odnosno organizacija, koja je centar stručnog znanja o izborima. Oni su radili, intenzivno rade na ovim izborima, dakle iz decembra meseca. Da. Dakle, pre svega moramo da sačekamo na njihov završni izveštaj, da iz toga izvučemo određene zaključke. Postoje i druge veoma kvalifikovane i stručne institucije i koje su mnogo stručnije o izbornim pitanjima od mene. Recimo Venecijanska komisija Saveta Evrope, koja je možda prvo mesto koje treba da se bavi tim pitanjima i naravno, možda najvažnije, srpske vlasti moraju ozbiljno uzmu te kritike. Ne smeju to da shvate kao neko neprimereno mešanje unutrašnja pitanja. Međunarodno posmatranje izbora u zemljama Zapadnog Balkanu je dobro poznato, jedna ustanovljena praksa i tradicija i preporuke moraju da budu uzete u obzir. To je na neki način litmus test za Srbiju. Kako će reagovati na te nedostatke iz decembra i kako reaguje na kritike? Da. Naše vlasti za sada su decidirane u toj kritici rezolucije Evropskog parlamenta, odbijaju mogućnost da ovde dođe posmatračka misija i njihova argumentacija je da je to kršenje suvereniteta i mešanje u unutrašnje stvari jedne zemlje. I sad, u tom kontekstu, vi ste i pravnik i znate jako dobro i evropsko pravo, bavili ste se proširenjem. Koja je granica suvereniteta i unutrašnjih stvari za zemlju kandidata? Suverenitet je, naime, veoma širok pojam i do izvesne mere nejasan. Što se tiče koncepcije suvereniteta u vezi sa integracijom u Evropsku uniju, da budem pristojan, taj argument je dosta ograničen.
Celo pitanje i cela problematika ulaska u Evropskoj uniji svodi se na prenos suvereniteta u izvesnoj meri sa nacionalno na nadnacionalni nivo. Ako pogledate članice Evropske unije, mnoge od njih u Ustavu imaju da mogu da prenesu svoj suverenitet na Evropsku uniju. Taj argument suvereniteta, dakle, u tom kontekstu i ovoj situaciji jednostavno mi se ne čini baš korisnim. Ono što bi bilo korisno, bilo bi da se razmotre te kritike. Ja ne kažem da se ništa ne može osporiti ili kritikovati u rezoluciji Evropskog parlamenta. Nije na meni da to procenjujem. Međutim, ja samo reći da se to dotiče, da to krši naš suverenitet, tako da nas se to ne tiče, to po meni nije mudar argument. I da dodam još jedan aspekt. Izbori u Srbiji završili su na naslovnim stranama u dve zemlje u kojima živim, u Belgiji i Nemačkoj. I bili su praćeni na televiziji. Poruka koja je prošla je, široko rečeno, nešto sa izborima nije bilo u redu u Srbiji. Efekat na javno mnjenje, što je izuzetno važno za podršku proširenju, odnosno ulasku zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju, dakle, uticaj na to javno mnjenje je dosta ozbiljan. I možda bi političari i narod u Srbiji trebalo da razmisle o tom. Da. Gospodine Pribe, da li je, ako govorimo o međunarodnoj misiji ili ako govorimo o ekspertskom timu koji ste vi predvodili u Severnoj Makedoniji i Bosni i Hercegovini, da li je tako nešto moguće organizovati, a da vlasti te zemlje to ne prihvate, odnosno odbiju saradnju? Ja mogu samo da vam objasnim kako mi pripremamo te izveštaje, odnosno kako se to desilo u Severnoj Makedoniji i Bosni. Imali smo brojne sastanke na terenu sa mnogim institucijama, sa pravosuđem na različitim nivoima, zatim sa nezavisnim agencijama koje su nadzirale tada zaštitu podataka, bavile se borbom protiv korupcije. Imali smo sastanke naravno i sa državnim ustanovama. Bez toga jednostavno nije moguće uraditi procenu situacije, odnosno kako funkcioniše vladavina prava u nekoj zemlji. Dakle, to jednostavno nije moguće ukoliko ne postoji podrška vlade zemlje, da ta vlast ne smatra da je to korisno za tu zemlju. Da, i sad nama slede u junu sledeći izbori, to su lokalni izbori koji bi trebalo da se održe, možda ponavljanje izbora u Beogradu. Da li na osnovu iskustva koje imate mislite da bi bilo dovoljno vremena da se s jedne strane donese odluka u Evropskoj komisiji, formira tim eksperata i da se pre izbora analizira situacija i donesu zaključci na osnovu kojih bi se ti izbori onda održali pod drugačijim okolnostima? Nemojte stalno pokušavati da forsirate tu priču oko ekspertskog tima i mog učešća u tom timu, jer na to vam neću dati odgovor. Pre izbora u junu ima dovoljno vremena da se isprate kritike koje su pomenuta nezavisna tela, a koje teze su pomenute u rezoluciji Evropskog parlamenta i siguran sam da će i države članice i Evropska komisija to pomenuti.
i postaviti ta pitanja. Iskreno rečeno, umjesto formiranja novog tela i slanja tima, jednostavno treba poslušati preporuke koje su već analizirane i upućene što se tiče izbora u decembru. Rezolucija Evropskog parlamenta možda neće baš biti dočekana u Beogradu na isti način od svih pozitivno, dakle, ali je potpuno jasno i jasno se ukazuje, dakle, gdje su bili problemi sa izborima u decembru. O svakoj tački se može naravno do beskraja razgovarati, ali najbolje bi bilo jednostavno da se kaže, dakle, ono što nije valjalo, šta mora da se popravi i što je moguće naravno i naravno pre bilo kakvih narednih izbora. A da li se može reći, ako posmatramo stvari kontekstualno, da su generalno te misije, ti timovi koji idu, koje su istraživali u zemljama u regionu situaciju u kontekstu vladavine prava, a istovremeno znamo da su to sve zemlje koje imaju želju ili su kandidati ili se već bave pregovorima, imaju želju da uđu u Evropsku uniju, tu uključujem i Srbiju. Da li je ta situacija na terenu koja zahteva posebnu komisiju u suštini na neki način i nemoć Evropske unije da se izbori sa unutrašnjim prilikama u zemljama koje žele da njoj pristupe i sa kojima ona već pregovara? Sa urušavanjem demokratije, vladavine prava, zarobljavanje medija, zarobljavanje pravosuđa i tako dalje. Mislim da je ovo pitanje dosta neuobičajeno. Evropska unija ima jedan etablirani metod u procesu proširenja koji je nedavno reformisan. I ne verujem da bi nešto što bi se desilo, da se već nije desilo prethodnih nedelja, da bi to moglo da dovede do tumačenja da je Evropska unija nemoćna. Siguran sam da će Evropska unija insistirati, to izuzetno oštro, da se poštuju njene osnovne vrednosti iz člana 2 ugovora o Evropskoj uniji, uključujući i funkcionalnu demokratiju, vladavinu prava. Evropska unija to inače i radi ukoliko postoje nedostaci u tim oblastima u državama članicama. Ne verujem da bi neko, da bi bilo mudro u stvari pretpostaviti da je Evropska unija blago naklona prema nekim zemljama više od drugih i tako dalje. Evropska unija definitivno neće ignorisati nekakve ozbiljne nedostatke prilikom izbora, ali želim još jednom da naglasim, ja naravno nisam upoznat sa svim detaljima o dešavanjima na izborima u decembru, na ekspertima je da, dakle, procene ono što nije funkcionisalo i možda će eksperti izneti i ono što je dobro funkcionisalo. Potrebna nam je objektivna, odnosno objektivan izveštaj. Iako neko misli da ti izveštaji o vladavini prava te grupe koju sam ja predsjedavao pre nekoliko godina, da je to, dakle, dalo određeni doprinos, to je bilo zbog toga što je naša čvrsta namjera cele grupe tada da budemo apsolutno objektivni. Potrebne su nam objektivne procjene, nije nam potrebna polemika, nikakve zapaljive izjave, izjave o principima kao što je suverenitet. Ne, treba nam samo objektivna procjena i mislim da je to inače i namjera rezolucije Evropskog parlamenta. Da, i posljednje pitanje, da li u suštini taj izveštaj o Severnoj Makedoniji može da se razume i kao neka vrsta platforme
posle koje je došlo do političkih promena i do toga da je suštinski elita koja je zarobila državu bila razvlašćena. Pretpostavljam koja je pozadina vašeg pitanja, ali oklevam da napravim previše poređenja. Tačno je da je prvi izveštaj o Severnoj Makedoniji u to vreme naziv države je i dalje bio bivša Jugoslovenska republika Jugoslavija, Makedonija, pardon. Taj prvi izveštaj je možda doprineo da dođe do promene vlasti u zemlji, naravno posle izbora, a ne zbog samog izveštaja, naravno. Kao što smo već pomenuli, dve godine kasnije napravljen je drugi izveštaj. Možda se nije baš sve savršeno odvijalo u Makedoniji posle drugog izveštaja. Tako da, kao što sam rekao, naša namera sa tim izveštajima bila je da budemo objektivni. Ako pročitate druge izveštaje o Makedoniji, nismo se uzdržavali od kritike na određena pitanja nove vlasti, pošto je došlo do promene vlasti pre toga. Svrha tih izveštaja nikada nije bila, čak i posredno, da utiču na sastav vlade, da se utiče na izbore, definitivno ne. Svrha je bila da se napravi jedan objektivna procena. Šta će se dalje dešavati politički, na nivou državne uprave i tako dalje, posle izveštaja, to se nas nije ticalo. Inače, ta grupa eksperata nije učestvovala ni u jednom od tri pomenuta slučaja u praćenju preporuka posle izveštaja. Više puta je ponovljeno da su mnogi o tome pričali posle u godišnjim izveštajima Evropske komisije. I jedna završna napomena. Bojim se da ono što je rađeno posle našeg izveštaja u Bosni i Hercegovini 2019. nije baš bio briljantan, onako da budem pristojan. Da, samo da dodam na kraju da mnoge države Zapadnog Balkana liče jedna na drugu i da kada čitamo taj izveštaj o Severnoj Makedoniji, zaista imamo utisak kao da čitamo izveštaj o nama samima. Gospodine Pribe, hvala vam što ste govorili za televiziju N1 i emisiju Iza vesti. Bio ovo Reinhard Pribe koji je predvodio misiju u Severnoj Makedoniji i Bosni i Hercegovini 2015. i 2017. godine, nezavisni ekspert. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.